Naša naredna gošća, gospođa Suzana Grubišić ispred Centra za spoljnu politiku. Suzana, dobro jutro. Dobrodošli. Evo, Suzana, od tih nesretnih ratova DDS-a prošlo je 30 godina. A ti ratovi ništa nisu rešili i mržnja je možda i veća nego pre tih ratova koja je uvela narode Jugoslavije u haos, izgibeniju, stavila ih možda na pogrešnu stranu istorije. I oni koji su bili miljenici međunarodne zajednice nisu mnogo bolje prošli od nas koji smo bili na stubu srama. I to se tako nastavlja. Evo vidimo, predsjednik Vučić juče je na Sarajevskom aerodromu predao 5000 doza vakcine AstraZeneca. Odmah su krenuli napadi. Bisera Turković, ministarka spoljnih poslova, nekadašnja ambasadorka u Vašingtonu, je napala Vučića da on s vakcinama pravi veliku Srbiju i da je to oblik dominacije jer je dao vakcine i Severnoj Makedoniji, Crnoj Gori i evo Republici Srpskoj, iako su to jedine vakcine koje su došle do tih zemalja. Upravo jedine vakcine koje su stigle u naše susedne zemlje su one vakcine koje su iz Srbije. I ja sam juče to gledala i uz svu zahvalnost i sve uvek ima onaj zarez ali. Nema potrebe da postoji to ali. Zahvalite se na vakcinama, gest je dobre volje, otvara put ka saradnji. U vreme pandemije svaka vrsta solidarnosti je dobrodošla. Tako da, naravno da mi je smetalo... A Srbije sumnjeva i kad radi nešto kum. I kad radi dobre stvari, da. Pogotovo mi je zasmetalo što ministarka Turković iznosi neistinu da su to vakcine za siromašne zemlje. AstraZeneca ima svoju fabriku u Indiji. Iz te fabrike se svi snabdevaju. Ne znam... I Srbi se vakcinišu to vakcinu. Pa naravno, pa nemojte sada gledate u to... Englezi kontrolišu i Skandinavije. Tako je, to je fabrika AstraZeneca. Nema tu dileme da su te vakcine dobre, da su prihvaćene i u samoj Evropskoj uniji. Samo što se prave serije i za Evropu. Tako je. Samo što, nažalost, iz COVAX programa za nas, Evropljane, nema ni jedne vakcine još uvek. Ima za Ganu i za Nigeriju, to su poslali i to je dobro za siromašne afričke zemlje, ali za nas ovde nije stigla ni jedna. U čitav region iz COVAX-a ni jedna vakcina. Dakle, to što Srbija može da obezbedi susednim zemljama, ja mislim da je to odlična stvar. Odlična je i najava tog samita sa Bosnom i Hercegovinom na jesen. Bosna i Hercegovina bi trebalo da se priključi malom Šengenu, ideji o zajedničkom regionalnom tržištu, to je nešto što do sada nisu uradili, isto iz političkih razloga, zato što ekonomisti kažu to je dobro, poslovni ljudi kažu to je dobro, ali uvek se umeša politika. Ja se nadam da posle tog samita da će Bosna i Hercegovina da se priključi i da možemo normalno da sarađujemo bez ikakvih barijera, prepreka, da se stvori konačno to zajedničko regionalno tržište na Zapadnom Balkanu, jer to je nešto što je izgledno. Mnogo manje izgledno i daleko manje izgledno jeste ta evropska perspektiva. Pa dok se to ne desi, hajte da probamo da sarađujemo u regionu. Evo videli smo vest da je John Jovanović, koji je bio na čelu Agencije za razvoj, koja je formirana na osnovu Vašingtonskog sporazuma, podneo ostavku, nije on više na čelu toga. Sad, da li je to neki signal nove američke administracije, da li je to u sklopu posete Lajčaka, novog pritiska na Srbiju da prizna nezavisnost Kosova, ili je normalno da nova administracija postavi nekog svog čoveka na čelu te agencije? Pa tu agenciju, u stvari to je razvojna banka, je osnovao Trump. Tako da... Da, i Antony Blinken, novi državni sekretar, rekao da oni ostaju pri tome. Ostaju pri tome, ali pojavili su se... I mali Šengen i pomoći. Ceo Vašingtonski sporazum, taj ekonomski deo koji je odličan i nema razloga da se ne sprovodi. Ali pojavile su se spekulacije da novo rukovodstvo u Vašingtonu, koje je sad na čelu te razvojne agencije ili razvojne banke... Hoće svog čoveka. Hoće, ne. Hoće da izmesti investiranja odavde u zemlje sa niskim dohotkom. To s jedne strane vam govori da mi nismo zemlja sa niskim dohotkom i da je to dobro, ali s druge strane, ukoliko oni odavde izmeste poslovanje DFC-a, to šalje strašno lošu poruku. Pre mesec dana Siniša Mali, ministar finansija, potpisao ugovor sa Johnom Jovanovićem da razvojna agencija će investirati u Srbiju
odnosno donacija će biti u vrednosti 2,5 milijarde dolara. Nije donacija, to su razvojni projekti. Nije donacija, ali bez obzira na sve, mislim da bi bilo jako loše da ta agencija prestane da posluje ovde u regionu i sa sedištem u Beogradu. To su već neki... To je bio dobar znak da Beograd postaje ponovo regionalni centar za investicije i za američku pomoć. Tako je, i da mi obnavljamo to neko savezništvo sa Sjedinjenim Američkim Državama, sve je to u našem interesu. Dobro, na kraju krajeva to je potpisano i to je dogovoreno. Može li se to tako i menjati? Ja se nadam, pa novo rukovodstvo je došlo. Ali ako se sećate, Suzana... Nekoliko tekstova sam već pročitala. E sad, šta piše u tim tekstovima? Piše to da imaju dilemu da li da idu odavde. Daj da se uopšte pomaže Srbiji. Ne Srbiji, samo regionu i da se fokusiraju, kao što rekoh, na zemlje sa niskim dohotkom. Koje su to zemlje? Neke azijske, neke afričke. Da se siromašnim od nas pomogne, a ne nama. Ali da li to uopšte može? Ako se sećate govora i upravo te teme pred same izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, da nije Srbija potpisivala sa Trumpom ništa, nego da je Srbija potpisivala sa Sjedinjenim Američkim Državama, da će ostati Vašingtonski sporazum, da se ništa neće menjati bez obzira ko pobedi. I to je bilo kao sigurno. I nova administracija je na tim pozicijama bila. Kako mogu da budu dileme? Ne, ali došlo je novo rukovodstvo, kako da vam kažem. Sporazum je sporazum. Koje možda želi nešto drugo. Za sada su to spekulacije. Vidim da su se protiv takve namere, koja je još uvek namera, nije realizovano, pobunili i iz Grčke i iz drugih zemalja. Ipak bi trebalo da sedište te regionalne agencije, razvojne banke, bude u Beogradu i da pokriva čitav region. Ima toliko posla, ima toliko infrastrukturnih projekata u koje treba uložiti. Setite se iz Vašingtonskog sporazuma i preduzetništvo i žensko preduzetništvo. To su sve programi koje ta agencija finansira. Juče se oglasio John Jovanović na online konferenciji Fondacije Ane i Vlade Divac i naveo je da više nije na toj funkciji, ali da postoji to novo rukovodstvo Kancelarije u Vašingtonu koje će nastaviti rade na Zapadnom Balkanu i da se tu neće ništa menjati. Prema njegovim rečima, izjave novih lidera odražavaju želju da se nastavi važan posao u Srbiji i celom regionu. Ja se nadam da će to tako ostati, a pritom mi je žao zašto on odlazi. Nije imao šanse, ni vremena, ni da pošteno krene da radi. Još ništa nije krenuo. Tako je, ali eto, dođe smena na vrhu i onda to ide na dole. Da li možemo očekivati pritiske na Srbiju? Evo, Lajčak je danas u Beogradu, juče je bio u Prištini. Mada je on rekao da će nastaviti razgovore kad se formira parlament i vlada u Prištini. Ko zna kada će se to formirati, ima tu mnogo nepoznanici. Čak nisu verifikovani ni izbori. Nisu još uvek. Da ne zaboravimo i predsjednički izbori koji treba, odnosno izbor predsjednika kroz parlament. Tako je, treba početkom aprila, ali to je čitav paket, čitav politički dogovor na Kosovu. Isti očekivao da će doneti neki papir bez memoranduma, bez potpisa, neko uslovljavanje. Stalno je pretnja da Srbija mora da potpiše međusobno priznanje. Čak i Trump je to govorio u onim pismima. Nije ovo ništa novo sada. Nije novo, sad je samo to eksplicitnije saopšteno i to je jednostavno američka politika prema regionu u poslednjih 30 godina. Kako region Zapadnog Balkana integrisati u evroatlantske strukture? U toj misiji nisu do kraja uspeli, ostala je Srbija, ostala je Bosna i Hercegovina. Bivša administracija govori da oni hoće da završe poslove na Balkanu. Ako žele da završe, onda bi morali mnogo ozbiljnije da se bave. Ali evo, Molly Montgomery, koja je zadužena za nas, bila je sekretarica Madenova. Jeste, u Stonebridge, njenoj korporaciji ili fondaciji ili već kako se zove. Pa to je taj krug ljudi koji nisu ranije, bili su suviše mladi, da direktno u 90. Ona je neposredno sarađivala sa Madeleine Albright. Jeste. Madeleine Albright je okupila veliki broj tih stručnjaka za spoljne poslove i za odbranu i bezbednost u toj svojoj Stonebridge organizaciji. I odatle znalo se da će neki preći u novu američku administraciju, u State Department pre svega. Molly Montgomery je sada postavljena, zauzela je Palmerovo mesto. Ona je zamenik pomoćnika državnog sekretara. Da je očekuje da će Matthew Palmer biti ambasador u Beogradu.
Govori se i on tu, on je naš zet beogradski, ovde se dobro snalazi, interesantan je čovek, piše romane. Ja sam govorio na promociji njegove knjige o, znam, strelili smo se tamo, o borbi za krvave dijamante. Tako je, u Kongu, jeste. To je praktično, on je bio član neke delegacije Ujedinjenih nacija koja se time bavila. Njegov roman je idealan za holivudski film, međutim, DiCaprio je već snimio takav film. Da, u potrazi za, kako beše, za... Trojni dijamant. Pa njega još uvek vidim predstavljaju kao izaslanika za Zapadni Balkan. Dakle, još mu nisu u State Departmentu dali to neko formalno zaduženje. Da, očekujemo i njegovu posetu kao i Lajčaka. Pa trebalo bi, postoje najave, bilo je najava da će doći zajedno, pa ne sad. On je bio deo te demokratske administracije. Jeste, pa sad demokrate su se vratile pa gledaju s kojim ljudima raspolažu, ko je tu na raspolaganju. Sad je veliki konkurs, ko će biti novi Grenell. Da li će ga biti uopšte? Da li će imenovati nekog baš za... Da li će uopšte za novu administraciju biti Balkan toliko važan, kosovsko pitanje? Pa prepustit će formalno Evropskoj uniji, to se zna, i svi daju evo podršku i Molly Montgomery i ambasador SAD-a dole na Kosovu Kosnet. Svi daju podršku Evropskoj uniji u dijalogu između Beograda i Prištine, ali ja mislim da u naredne dve godine će teško doći do nekog velikog proboja na tom polju. Nije sporno da će se dijalog nastaviti kada se sve kockice slože, to znači i kad se formira i kosovska vlada i izabere predsednik, ali to najranije možda bude krajem sledeće godine. Ali evo i vaš prethodni gost je već pričao o tome da idu u nemački izbor i onda ide predsednički izbor i u Francuskoj. Tako je. Mislim da i naši izbori, tako je, pogledate kalendare i vidite kad je šta moguće uraditi. A što je moguće da se dešava do tog trenutka kad je šta moguće uraditi? Da li će biti nekih pritisaka? Da li će se očekivati da se nešto reši preko noći? To su najčešće poruke koje dobijamo. Pa teško da. Da li uopšte je moguće da se dogodi? Da li će da se reši preko noći, ali najvažnije je obezbediti uslove da se dijalog nastavi. Ako ne može dijalog na najvišem političkom nivou, onda makar tehnički dijalog da se, ili ekspertski kako ga zovu, da se do kraja završe ove i zatvore teme o kojima je već bilo govora, poput nestalih, poput ekonomskih potraživanja, poput imovine i tako dalje. Jer ceo dijalog se vodi po principu ništa nije gotovo dok sve nije gotovo. Znači sve mora da se završi da bi se došlo do tog ključnog političkog sporazuma. Kada će to biti, to je opet gledanje u kristalnu kuglu. Imamo veliku nedoumicu da li će se Evropska unija, pored svih problema koje je sada zadesila, koronavirus, vakcine, pomoć raznim zemljama, da li će zaista se baviti, da li ćemo mi biti ta neka tačka na dnevnom redu? Koliko je zapravo bitno da reše svoje unutrašnje probleme? Bavit će se, nastavit će da se bave, jer ipak smo mi tu ovde na regionu to evropsko dvorište i ne mogu da nas zaobiđu. Međutim, ovo mi sve liči, dobro je i COVID i sve ostalo, ali na neki način i kupuju vreme, jer nemaju ponudu za region. Kada ćemo mi otvoriti sledeće poglavlje? Prošle godine smo prošli bez otvaranja poglavlja. Crna Gora se nije ustrećio, iako je... Niko se nije makao sa mesta na kom je bio. Evo, Crna Gora je otvorila sva poglavlja, ali je zatvorila tri, a mi dva. Je tako? Tako je. Severna Makedonija ništa nije krenula. Nisu dobili još otvaranje, zvanično početak pregovora, ni Severna Makedonija, ni Albanija. Bez obzira što je to nekoliko puta obećavano, Evropska komisija predloži, ali zemlje članice... Iako su favoriti. Evo vidimo, Bugarska može da stavi veto da uspori. Pa da, bilateralni sporovi kad se unesu u politiku proširenja, to... Ne vredi ni kad Zoran Zaev, premijer u Skoplju, kaže da su Bugari bili administratori nemačke okupacije, da nisu bili okupatori. I da je tokom Jugoslavije u vreme Tita njima ispran mozak i svašta se tu čuje. Pa Bugarska ima izbore sad u martu, pa sad u... Jako je Bojko Borisov prijatelj. Sve to stoji, ali u kampanji svašta izgovara. U svakom slučaju, Bugarska je, eto, blokirala Severnu Makedoniju, ali ko je blokirao sve nas ostale? Mislim, to je... To je pitanje političke volje, šta uraditi sa regionom. Možda mi nismo ni krivi za to. Mi nismo nikad krivi, to je prvo.
onda. Ali, pa sve ostalo. A očigodno da Evropa ima druge preokupacije i da mi nismo deo te priče. Nismo, ali ukoliko žele da ovde u ovom regionu se održi i mir, i stabilnost, i bezbednost, i njihova bezbednost, i nekakav prosperitet. Moraju da se ozbiljnije pozabave. Ali, Suzana, evo, pratiš događanja. Bilo je dobrih ideja, to je taj berlinski proces, odlična ideja u kojoj su učestvuju i Nemačka i Francuska, da se Zapadnom Balkanu da neka šansa, da se ekonomski pomogne, da ne uđu u Evropu kao prosjaci, da budu samo održive države, da nađu neki prosperitet u međusobnoj saradnji. To su sve odlične ideje. Malo šta je ostvareno toga? Pa, nažalost, sporo sve ide. Odlična ideja. Pa upravo u okviru berlinskog procesa je to formiranje zajedničkog tržišta. Dakle, to su sve odlične ideje. Međutim, nije puno realizovano projekata. I tu bi mogla, upravo se na te nerealizovane, a započete projekte i naslanja ova Američka razvojna agencija ili razvojna banka, koja bi svojom podrškom doprinela da se završi, recimo, put Niš-Priština, da se železnička pruga obnovi. Znači, to su neki ključni, da ne pričamo o drugim infrastrukturnim projektima koji su u okviru berlinskog procesa i predviđeni, ali, nažalost, nije ni mobilisano dovoljno sredstava na nivou same Evropske unije da se ti projekti završe. Tako da postoji prostora, apsolutno, da čitav region izgleda bolje nego što izgleda danas. Ali preduslov za to jeste ta dobra međusobna saradnja na ovim jasnim, zdravim ekonomskim osnovama, bez optuživanja Srbije da hoće hegemoniju i sve ostalo. Ukoliko zaista neko iskreno želi da se to tržište formira, onda te političke primedbe treba da ostavi sa strane i da se posveti boljitku za svoje građane. Jer bez ovih vakcina niko se u Bosni i Hercegovini ne bi do sad vakcinisao, bez onoga što je Srbija dala. To isto važi i za Crnu Goru, koja će sad dobiti neke još, i za Severnu Makedoniju. Dakle, to evo, ljudi, mi ne možemo da zamislimo treba da je uzvratiti. Sada nemoguće ići iz Podgorice na Cetinje, da je nemoguće iz Podgorice ići u Budvu ili Bar, da je to sve zatvoreno, da je dan žalosti bio u Budvi zbog velikog broja umrlih, ali evo, vakcine ne stižu, stigle su jedino i Srbije. Sad pročitala sam najavu da će stići još. Da, da. I sad, ti si svetska žena, evropska žena. Odgovori na pitanje, ono koje je od jutra postavljam svima. Velika afera u Podgorici, Dritana Bazović upoznao je jednog agenta CIA, koji se predstavio kao član diplomatskog kora, instaliran u američku ambasadu za poverljive kontakte. Nemojte mi reći da je Srbin bio. On mu je iznajmio najskuplji apartman u hotelu Hilton ili ranije Crna Gora i otkriveno da je to agent srpske policije. E sad, da li znaš ko je taj čovjek? Ne. Ko bude znao? Nek se javi. I taj čovjek, ako je na slobodi, nek se javi. I nek bude gost. Napravite fotorobot, pa nek se javi. Pa neka se javi. Znači, mi moramo ići u region kao agenti CIA. Svugdje će nas dočekati otvorenih vrata s poverenjem. Znači, to je naša jedina šansa. Ja mislim da je naša šansa da se svi okupimo i da zaista ovaj region krene napred, ne čekajući druge da nam pomažu, bar ne onoliko koliko. Nego da radimo sami koliko može. Da ne bude uvek da očekujemo od nekoga. Suzana, hvala. Očekivanje se svodi na milostinju. Čekajući Godo. Tako je. Hvala vam najlepše. Hvala vam.